obzirom da ste vi dva puta išli u zvonik 30. aprila i 5. maja 92. Moj je utisak da se JNA trudila da sav posao oko žrtava tih sukoba obavi propisno. Dakle, da se sve žrtve obrade sa protivničke strane, da se utvrde uzroci smrti i da se sve u skladu sa zakonom uradi. Istina? Da. I to je trajalo, moglo da traje najduže do 19. maja, kad se JNA povukla iz Bosni i Hercegovine. Je li tako? A, vama je poznato, pretpostavljam, da je gro žrtava raznih likvidacija, ubijanja, mučenja i tako dalje, desio se u junu 92. kad više JNA tamo nije bila. Je li vam to poznato? Iste stave javnog informisanja, ali ovako ne. A po svemu sudeći, kad ste vršili ove obdukcije, većina tih poginulih muslimanskih boraca poginuli su u borbenim dejstvima. Ja ne isključujem mogućnost, imali smo ovdje i svedoke koji govore o 20 civila ubijenih u Zvorniku. I zna se ko ih je ubio, nije ni to bitno. Nije naročito bitno sad za ovu našu raspravu. Ali očigledno svi leševi koji su nađeni ispod kula grada, da su leševi ljudi poginuli u borbama, je li tako? Pa najveći deo je poginuo u borbama. Imamo dva tela, ja sam rekao da imamo na dva tela, na jednom ubodnu ranu, jedinu povredu, ubodnu ranu u predelu leve polovine grudnog koša, znači u predelu srca, i kod jedne osobe smo imali dve sekotine u predelu desne strane vrata i desne strane lica. Ti ljudi sigurno, najverovatnije da su nastradali od neke druge osobe koja ih je... Da li u borbi ili ne, ja to sad ne znam. Ovu izjavu koju ste dali 2003. godine pregledao sam. I vidim nešto ovdje što mi je prilično čudno. Razgovor sa vama vođen je 8. jula 2003. A izjava je vama pročitana 1. oktobra 2003. Otkud toliki razmah između razgovora i izjave? Pa ja sam... mnogo puta razgovarao sa bilo u svojstvu člana komiteta, bilo na drugi način sa ljudima iz Haškog tribunala. I kad sam dao prvu izjavu u kojoj sam pored ostalog naveo neke stvari, bilo je primjedbi na moj nalaz i mišljenje i tražena su dodatna razjašnjenja o uzroku i o smrti kod tih osoba. I onda je u više navrata su ljudi bili dolazili na VMA. Ja ne znam, ovo je sigurno tačno, ali ne mogu da vam tačno obrazložim zašto je to bilo tako. Vaša prva izjava je bila 70 strana, je li tako? Pa tako nešto. I pre svega je tamo reč o obdukciji srpskih žrtava na raznim lokacijama. Da, o srpskim žrtvama u Kravici, Fakovu. To su civilne žrtve. To su civilne žrtve, ili neki imaju pripadnici Vojske Republike Srpske, ali kao što je recimo Miladin Aštrić, kome je odsečena glava, ili Triša koji je zadavljen sa nekom plastičnom opcijom, ali bilo je i neki koji nikad. Ovo mi je bitno. Haško tužilaštvo nikad nije pokazalo volju da u nekom od procesa upotrebi tu vašu prvu izjavu, je li tako? Ne, nije. Bilo je govora da ću ja doći na suđenju Nasera Orića, ali njegova odbrana je priznala, prihvatila sve moje nalaze i to je bilo obrazloženje zašto nisam pozvan. A recite mi... Monsieur Sechel, vous avez utilisé votre heure, donc on arrête cela. Monsieur le témoin, je vous remercie d'être venu et je vous souhaite donc un retour dans votre pays. Je vais demander à Monsieur l'huissier de vous raccompagner. Et je vais demander à Monsieur l'huissier de vous raccompagner.